ljudi ne misle da to raste, imat ćemo jednog mrtvog, pa dva mrtva, pa jednog mrtvog, ne. Kad ide jedan, pa onda ide osam, pa onda ide 16, pa onda ide 50, pa onda ide 200 i tako dalje. Ide čudnom geometrijskom progresijom. Zato moramo da se čuvamo i moramo da se izolujemo snažnije nego ikada. Zato penzioneri postoje predlozi trgovinskih lanaca i oni su ponudili da dva puta nedeljno organizujemo trgovinu za penzionere. Našu ideju su prihvatile neke zapadne zemlje. Što je potpuno normalno, svi pratimo šta svi rade, ali ćemo mi zadržati termin od, u nedelju od 4 do 7 ujutru. Želimo da obeshrabrimo penzionere da idu u prodavnicu i tada. Želimo da im kažemo nemojte da dolazite. Samo oni do kojih nismo uspeli da stignemo. Dakle, hoćemo da im kažemo sa terminom od 4 ujutru nemojte da dođete ljudi. Ne zato što mi ne želimo da prodamo nešto, ne zato što ne želi neko da zaradi od trgovinskih lanaca, ali zato što ne želimo da ni tada izlazite. Da smo mogli da govorimo s trgovinskim lancima od 2 do 3 ujutru, tako bismo dogovorili da opet obeshrabrimo ljude da dolaze. Penzioneri, nemojte da izlazite, molim vas kao Boga. Molim vas kao Boga, ne mogu da kažem ništa onima koji izađu pa misle da još treba da se tuku sa policijom, da treba da psuju. Te dobri ljude koji su tu da bi njih zaštitili. Zato što još nisu videli kako to izgleda. I trudili smo se da kao država reagujemo mirno, da pozovemo, zamolimo ljude, da ih ispratimo do kuće. Država sad mora da reaguje